Biće tako ukusno, umočite to u čokoladu. I više Čokolada! Oh, bit će tako dobro. Završio sam s tim, a sada idemo jesti. Tako ukusno. Oh, volim to. Marmelada s čokoladom. To je neuobičajeno, ali super. Završio sam s jednim ražnjićem. Vrijeme je da probam još 2 ražnjića s marmeladom i maršmelovima. Bilo je tako ukusno da ne mogu vjerovati da nije san. Ovaj put sam stvarno sretan. Dobro, 2-1. Wow, tako dobro. Hej, mogu li dobiti jedan? Ne, neću ni razmišljati o tome. Samo za mene. Evo ga. Kako je Još to? par maršmelova je ostalo i pojest ću ih. Da. Dolazi. Suzi, možeš se pripremiti za žohare?